COVID je iza nas, nadam se, a ispred nas je leto. Šta se dešava u tvojoj vinariji, Dijana? U vinariji Pusula se trenutno priprema Sauvignon Blanc za flaširanje i to će se desiti koliko sutra ili preko sutra. To je koja godina? To je berba 2019. Naravno, mi smo morali da završavamo vine iz 2019. i da ih flaširamo, kao i kupažu crvenog vina iz 2018. Znači, bili smo vredni, to će se videti uskoro. A kako ćemo izaći iz ove krize, mislim, nije nam prijelo, svakako. Nije nam prijelo jer ljudi se nisu družili. Ljudi jesu pili vino po kućama, ali potpuno je to drugačije u društvu, u kafani, kao što mi danas ovde u Buda baru radimo, pijemo ovaj Sauvignon Pusula. Nekako čovek ne voli da pije sam, a čovek koji pije u društvu pije za život, ljubav, radost. Privatni kupci jesu pili naša vina, isporučivali smo na kućnu adresu, poštujući sve mere bezbednosti, ili tako. I ono što se izdvojilo kao dominantno, ljudi su pili lagana letnja vina. Pili su Sauvignon Blanc, pili su Traminac, Pusula, pili su vino o kome smo malo pričali do duše, Lestoir, pominjali smo ga jednom, kupaža Sauvignon Blanc i Semillona. Mislim da mi u stvari u vreme izolacije, samo izolacije i izolacije, to najviše i prijelo. Lagana vina. Lagana vina, svima lakše. Nešto što budi radost u čoveku. Kakav je plan za dalje što se tiče vinarije? Šta planirate u narednom periodu? Evo, leto je pred nama, piće se bela vina kao što je Sauvignon Blanc. Pa sad krećemo sa malo aktivnijim radom na tržištu u smislu promocija, nekih lepih dešavanja, o čemu ćemo naravno obavestiti sve ljubitelje vina. Trenutno je u završnoj fazi, konačno izrada web sajta, kome smo mi stvarno posvetili mnogo vremena, fotografije kroz različita godišnja doba, u vinogradu, u vinariji. I eto, to je isto jedan od noviteta koji će se desiti u narednom periodu što se tiče naše vinarije. Takođe, iz berbe 2019. Pojavit će se još neka nova etiketa iz naše vinarije, ali o tome ćemo u onom momentu kad to vino bude u boci sa svojom etiketom. Kad bude predstavljeno zvanično. Yeah. Podržimo domaće vinare i pijemo domaće vina, tako? Jeste, ja ću ostati u Beogradu i u svojoj Miličinici gde su vinogradi, piću domaće vina i upoznaću Srbiju ovo leto malo bolje. Živjeli. Živjeli.